Čuti. Bok. Kaj ima? Ja sam iz Prigorja. Pa nemam kaj raditi. Mi ćemo igrat Minecraft. Ne znam ću ga tad instalirat. Ova je prva epizoda, pa ovo je i dobro za ostavljanje. To jest upoznavanje. Prehlažem se pa to moram raziti. Prva epizoda bit ćemo probat napravit igre gladi. Nema preživljavanja. A dok će biti druga epizoda, onda će biti preživljavanje. Hvala. Tak, sretno svima u gledanju.